Kako znaš da je zlo olovo? Vidio sam. Vidim sve. Sve vidim. Sve vidim. Ja budala nisam. Ajmo tu potrebim se, zbogati. Sjedi ovdje, ne mogu tamo gledati. Nema niko, Filipe, ja nisam budala. Nema nikog ovdje potrebu, molim te da nismo na ovoj slunji. Aj, molim te, brate, tu u hladu, sjednemo zadnji. Ja sam mislio bio da si ti u rehabu. I ja odem u rehab, išao sam probat s ovom budaletinom, izgledi da se ne svađam, to ne možeš, to, joj, to traži svađu i sad. I ja rekao idem se skloniti, idem vidjeti si ti u rehabu. I ja odem u rehab, ja odem u ovaj kurac u rehab, mislio sam da si ti u rehabu i legnem, nisam legao 2 minuta zaspao. Čim sam legao u rehabu, mislio sam da si ti tamo, odmah sam zaspao. Došlo ono sad te plače. Ma, prefoliranje, bre, klasično. Klasično foliranje. Tebi kaže drago što sam ja dobila poklon. Ti boli da nisam dobila poklon. Ja me pravi me, bre, budalom, bre, 2 mjeseca. Klasično budala me pravi. Ja popuštam. Sad bi otišao, kunem se. Životom ću se kunem da bi otišao sam u pičku, u lepu materiju. Šta mi se desi u životu? Katastrofa. Ja otišao kod drveta. Rekao neki pohon da spremne nešto, ja rekao za prtska, ovo neka, mislio da će biti neka igračka ili nešto. Razumiješ da bude si pa, naš, nešto će mi napraviti, nisam znao šta pod pohona, naručujem ja. Oni donijeli ono ptice, zanimljivo. No, znaš, šta si mi dovoljio ptičurina? Jes, da. Ja sam vidio. Jo, koji ste vi film? Šrofa. Vas nema. Muka mi je, Boga mi je muka. Nema vas film, kune, underground, teško. Ptice ne može jače biti, kunite se. I obožavam ptice, gardelce, te i to. Zanimljivo, napravili fino, razumiješ? Šta si mi donio ove ptičurine, ti znači ja volim ptičurine. A biješ? Strah. Naručim tamo neke pesme, što je sa ovim. Neke pjesme njene, pa onda on me naruči po kladnik, pa ću nema da govoriš kao gleda, pa on provocija me nešto, nešto. Bože, kakva budala je. Bože, kakva budala je. A ja već ješ. Joj, ne znam, muka mi kad vidim tebe u kurcu, muka mi kad vidim ljuda plače, majke. Šta plače, ne plače ona za mna, veruj. Kad ti ja kažem. Odlično, ja pozdravim nju. Plakala ona meni ovako, napolju 28.000 puta. 28.000 puta i 28.000 puta pravila budalo.